U okviru projekta Digitalna pismenost populacije trećeg doba realizovano je 54 radionica za 6 grupa polaznika u okviru kojih je obuku uspešno završilo 86 penzionera. Mnogo mi znači što mogu da kontaktiram sa van naše zemlje, da radim neke poruke, da šaljem, da eto tako, baš mi znači. Da vam kažem mnogo, zato što sam ja imala neko predznanje, ali s tim što kasnije sam usavršila to svoje znanje, tako da mi mnogo, mnogo znači. Prvo, predavači bili veoma ljubazni i dobri. Drugo, mi koji smo imali malo pojma o kompjuterima, mnogo nam je bilo lakše se uklopimo. Tako da nije bilo problema uopšte. Novine digitalnih tehnologija koje napreduju velikom brzinom su kamen spoticanja generaciji trećeg doba bez obzira na njihov obrazovni status. Digitalna do sada nepismenost, a sada pismenost. Ja mislim da je to velika stvar. Zaista nam mnogo znači, jer osnovno što ljudi ovde mnogi, ja uvek kažem, ne stidim se toga da kažem, u moje vreme, jer smo mi ljudi zreli u godinama, nije bilo ni kompjutera i nije se to znalo. Centar za društvene integracije organizovao je obuku za rad na računaru sa ciljem podizanja digitalnih kompetencija koje je doprinela podizanju nivoa svesti o savremenim tehnologijama kod starije populacije stanovništva. I mislim da smo uspeli na neki način da vam pokažemo kako se ulazi u internet svet, kako se otvaraju vrata internet sveta i nadam se da ćete stečena znanja koje ste stekli prilikom naših obuka da upotrebite na pravi način. U realizaciji radionica učestvovala su dva profesora i dva asistenta koji su svakodnevno obučavali stariju populaciju građanstva u cilju podizanja nivoa digitalne pismenosti. Moja uloga je bila da sve ono što kolege profesori ispredaju pokažu da ja sa polaznicima to i praktično odradim i hteo bih samo da pohvalim energiju ovih ljudi koja nikad nije manjkala, ni u jednom trenutku nije manjkala i na tom im čestitam. Obuke su se održavale u prostorijama Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite u Vranju, a deo polaznika je bilo i samog centra. Centar je bio tehnička podrška, kao što je već rečeno, znači prostorije, kabinet je bio sa naše strane, tako da nama je zadovoljstvo sarađivati i nadam se da ćemo da nastavimo dalje saradnju. Grad Vranje dao je punu podršku projektu Digitalna pismenost populacije trećeg doba. Ono što mogu da kažem da je grad Vranje dao ogromnu podršku Centru za društvene integracije i samom udruženju penzionera da jedan ovakav projekat bude odrađen, da se oni jave na konkurs i dobiju sredstva, zato što je to vrlo bitno za sve naše sugrađane. Inače, Digitalna pismenost populacije trećeg doba je projekat koji Centar za društvene integracije iz Vranja realizovao uz finansijsku podršku Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije Vlade Republike Srbije održavanjem radionica na kojima obučavana populacija trećeg doba za rad na računaru.